Dušu mi poklani. Mene rastužuju ti krvni požari, što iza sebe ostavljaju pepelište, te oluje što nište žarina snevanja blaga. Dušu mi pokloni, u ljubavi ja bih htela da u večna vremena da sve ostavlja traga. Dušu mi pokloni, meni je malo taj trenutak zaborava, to nestrpljivo krvi htenje. Dušu mi, dušu pokloni. Od iskoni u meni spava čežnja plamena za večnim. Za ljubav i trajanje i uznesenje. Ja sam žena i ne čeznem samo za vrelim ljubavničkim bdenjem posle kojeg duša pada. Htela bih u zagrljaju da doživim svetle snove i pijanstvo onog mutnog sklada što ljubav se zove. Htela bih da se ne izgubi ni jedan naš trenutak, da svaka naša milošta se stvori u kakav život. Pa malen bio kao grumen večitog zlata, da mi duša blista posle zagaljaja kao julska nebesa zvezdama krcata. Dušu mi pokloni, pričaj mi svoje snove u tami, pričaj mi detinjstva, sećanja. Želi i ti da budeš uza me do posljednjeg dana. Dušu mi pokloni i zadnju je česticu svaku i najlakši dašak svaki njenog bezdana. O, daj mi svoji suza noćnih nejasnih muka, priče šta srce ti najčešće sanja. Drhti od iznenadnog zvuka moga koraka i glasa, želi i ti u mom zagrljaju, da i posle smrti časa ostanu ti na mene sećanja.